Laura, znaš li da je jako važno pomagati drugima? Da, naravno. Toni! Pa pomogao sam ti popuniti sve bijelo. Jej! Što misliš, ko će dobiti ove naše crteže? Mislim da će curica, koja jako voli rozu boju. Moja će možda dobiti neki dečko s plavom kosom i plavim očima. To je lijepo. Može neka mala curica dobiti pa je se jako svidi. Onda se potpiši. Laura, ajmo brzo nacrtati još više crteža. Može! Da još puno djece dobije crteže. Da. Bilo bi sjajno da se cijeli svijet uključi. Tako malo treba da pomognemo svoj djeci. Nazovite 060 9007.